sad pogotovo u poslednje vreme i tvoja bivša supruga je supom. Kako da ne? Ona se nedavno dobila drugo dete. Da, super, kako da ne, ja sam čestitao, kako da ne, znači ja smo u odličnim odnosima, mi smo i ostali, mi smo i bili prijatelji, još smo bili u vezi, ja i posle toga naravno. Natoša je lepo tu emisiju radila, ne znam da će to ići i dalje. Mi se naravno čujemo o rođendanima, kad se sretimo, vidimo se oko novih godina i ti svih praznika. Ja mislim da je to valjda normalno i da bar ja nisam imao druga iskustva. Sad verovatno postoji druga iskustva koja su verovatno traumatičnija, moje nije. Tvoje i obožavateljke pitaju sad da vrlo ih zanima i tvoj neki, sad trenutno nije imao tegi status, pa možda... Da, ja sam, što bi rekli, ja mali Crnogorac, nijemam primedbe, nijesam imao primedbe, kad nije progovarao. Nemam primedbe na moj emotivni status, ne. A neće nam odgrižavaju tebi? Ne, nemam primedbe. Nemam nikakve primedbe, jako sam zadovoljan i miran.